Zdravo, ja sam Mina Jeremić, idem u osnovnu školu Jelena Četković, odeljenje 8.3. Lično mislim da je moje odeljenje jedno od boljih po složenosti, ali i bolje po drugarstvu u osmim razredima. Ovde sam okupila neke drugove iz mog odeljenja, to su Miloš, Petar i Miloš, i mi ćemo sada malo pričati o našem odeljenju. Petar, šta ti misliš o našem odeljenju? Pa, naše odeljenje svakako nije najbolje, ali meni je vrlo drago. Evo, zbog njega sam se vratio iz matematičke gimnazije u kojoj sam imao priliku da odem, zbog svojih prijatelja i zbog odeljenja. Miloš, šta ti misliš o našem odeljenju? Ja mislim da je naše odeljenje među boljima u celoj školi. Mislim, imamo najbolje ocene skoro u celoj školi, nemamo nijedan ukor sa od petog razreda. Ti, Miloše? Pa, mislim da je naše odeljenje veoma složno, veoma smo dobri drugari, često izlazimo napolje. Volimo da se družimo, odlični smo svi đaci, malo imamo, dakle, neopravdanih izostanaka i eto. Ljudi, da vas pitam, što vi to vjerojatno bolje znate, ali su se događali neka nekakva tuča među novim čacima? Pa naravno, to se uvek dešava, ali nikad nije bilo ništa ozbiljno. Pa slažem se sa Petrom i jednim delom, tuče neke manje možda, a slađe takođe manje. Isto tako. Nikad se nije bilo pravo tuče, bilo samo po neki udarac, ništa više. Da li se dešavaju nekada svađe između dva odeljenja, recimo naših i nekog drugog? Pa, veoma retko, a sad sve što smo stariji, sve manje i manje svađe imaju, čak i unutar odeljenja, a svađa našeg i drugog odeljenja totalno nema. Ej, čao Saša! Gde si Saša? Gde si Saša? Ništa prijatno. Čao pišite? Odeljenje. A evo i o čemu se priča. Šta vi mislite o celokupnom 8.3 kao odeljenju? Da. 8.3? 8.3 je veoma odgovorno odeljenje, kompaktno, složno. Dobro se druže koliko je meni poznato. Da, i se dešavalo neki problemi u prošlosti oko, u odeljenju samom? U samom odeljenju ne. Sve što bude nesuglasica, to su na tom vašem uzrastu, dečijem uzrastu. Nekih ozbiljnih ekscesa ispada nije bilo za ove 3 godine. Nadam se i u četvrti da neće. Ovo, šta misliš ti o odeljenju 8.3? Pa, moje odeljenje je, nije baš toliko složno odeljenje i često se svađamo, ali ipak ja sam sa njima provala celo detinjstvo, najbolje su na svetu i ne bih se promenila ništa. Told you life was gonna be this way. Your job's a joke.